ponovno nema koji su više. Dobra. Ne, nemam više šta li kažu. Nije ni meni lako, nije ni njemu, ni mojima lako, ni Savi, ni tati kad gledaju sve ovo. Kad čitaju sve što su čitali. Nije njima lako. Dobro, mi smo možda jači. Ostavim ih od porodice. Možda smo... Čovjek je čovjek. Mi smo jači, Teodora. Ja sam veći čovjek zato što mogu da praštam, Teodora. Razumiš? Ja mogu da praštam, ja sam takva, ja znam da praštam. Ako je za nešto za dobrobit, treba da se oprosti. Ne, da ja ću. Ne, ja ću. Gdje ti pored njega tamo? Da ponovim njene te isto više. Dobro. Ne, nemam više šta li kažu. Nije ni meni lako, nije ni njemu, ni mojima lako, ni Savi, ni tati kad gledaju sve ovo. Kad čitaju sve što su čitali. Nije njima lako. Dobro, mi smo možda jači. Ostavim ih od porodice. Možda smo... Čovjek je čovjek. Mi smo jači, Teodora. Ja sam veći čovjek zato što mogu da praštam.